Dođi Dimitrija da te čujem, prvo da vidim tvoj osmeh, to me oduševljava. I šta ti želim da s ovim osmehom završiš utakmicu u subotu? Naravno, naravno, ulazimo kao blagi favoriti, tamo smo, izgubili smo na gostujućem terenu, ali sad smo kompletni. I to u produžetku. Da, i kompletnija smo ekipa i u boljoj smo, mnogo boljoj smo formi nego što smo tada bili. Čemu je tvoja razlika? Počeo si, bio si u prvom timu, još si bio mlad, bio si u Beogradu, vratio se. Ovo je sad sasvim drugi neki dik. Pa, naravno. Jel se slažeš? Mnogo si jači, da, da. Mnogo sigurniji, pa, i u napadu i u odbranu. Pa, naravno, premenu napadu, imam dobar trening ovde, dobru konkurenciju, dobre saigrače i rezultat mora da dođe. Ti si u stvari došao i zbog toga, tako, da se izmeriš, naravno, da. Dok si stiku. Tako. Dobro, ovoga pobjeda prošla, jeste plana, ali svuda treba pobediti, da. A to je teško. Serija je nastavljena, što je jako bitno. Pocenili smo plan u prvom poluvremenu, odigrali smo možda i najgore poluvreme. Sekirali ste nas malo. Verovatno najgore poluvreme od početka ove sezone, ali u drugom poluvremenu smo izašli i pokazali naše pravilice. Dobro, Diko, evo dajem ti zadatak, 3 trojke u subotu. Hvala, pokušat ću da ih učiniti. Srećno.